Vučinović, Crna Gora. U plavom uglu, blue corner, plavi ugao. Aršak, Polsaj, Rusija, Raša. Tom Sain, Rusija. Aršak, Tom Sain. Ovde je bilo 12 takmičara kod da su na evropskom prvenstvu. I imali su ozbiljan žep i dosta borbi, nego mi da započnemo, pa da vidimo kasnije. I odmah brojanje. Neverovatno, krenuo je Đinović, odmah udario snažan desni kroše. I još jedan desni kroše, mada bi trebao sada da malo povede računa. Da ne bude neka kontra. Znamo da udara jako, da je snažan. Gledali smo ga i u prethodnim mečevima, Gorin Zađinovića, odličan borac, nametne taj stil borbe, polu distanca, lepo se izvlači, onda kontrira snažnim udarcima, sada je bio poprilično otvoren i primio taj levi aperkat u pleksus, to bi morao da pripazi, međutim on nehaja izgleda za sve to. Đinović u prvom kolu pobedio Kovača i to prekidom i taj meč smo prenosili, snažno ga uzdrmo tim desnim krošema i meč je prekinut u trećoj rundi. Onda je pobedio našeg Camovića. Ipak ovde mora biti malo oprezniji zato što preko puta sebe ima ozbiljnog Rusa. On je krenuo kao da je početnik ovaj, nije to baš tako. Primio je onaj udarac, onaj u pleksus jedan koji ti odnese više snage nego onda se ispromašivao. Tako da neće mu biti lako, ni malo. Koliko ja vidim, ništa više od onoga sada. To je sve, jak je mnogo dočko. Ne, strašno, on je pobedio i dobre boksere. Sve to stoji, ali... Germena je pobedio u polufinalu. Nastavit će on ovako da boksuje do treće runde i mislim da je jako izdržljivo. Ovo je bilo malo podizanje. To mu oduzeo do snage, to mu nije ni trebalo u stvari. Ne, šta već. I kraj prve runde. Solidna runda. Završena prva runda, završetamo drugu rundu. Molim vas da pozdravimo legendarnog trenera Milivoja Bašića i osvajača beogradskog pobednika, doktora nauka Ivana Ribača. Evo, pozdrav za Milivoja Bašića, trenera Radničkog, klubskog druga i doktora nauka Ivana Ribača, inače trostrukog osvajača beogradskog pobednika. Statua je beogradski, uzastopno je tri puta osvojio. Evo Bašića, evo Ribača i Bajram Kurteši, prvotimac Radničkog u doba našeg, odnosno mog i Bašićevog boksovanja. Na kraju dohvatio je malo i
vreme Ivana Ribaća. I one mlađe generacije. Bio odličan klubski bokser, bio prvak Jugoslavije u Pančevu 92. godine, Kurteš. I mi idemo u drugu rundu, tamo gde su malo pre zastali Đinović i Tovan Masijan. Tu nastavljaju sada rovovska borba. Polu distanca. I snažan desni kroše Đinović. Da, da, on čeka tu, on gleda tu levu ruku i kako je pusti. Možda je to rizično. I sa još jedan snažan udarac Đinovića. Ovo nije snažan udarac, nego malo jače guranje. Taktički je dobro pristupio ovoj borbi, mada on tako i boksuje. Veoma hrabar, čvrst. I odgovara mu ta poludistanca, dobro se snalazi u toj situaciji. Primi udarce preko duplog dekunga. Čujemo njegovog trenera Ružića. A i Zlatičanina. Zlatičanin, dosta gaji taj Zlatičaninov gard. Pre ove borbe se pokazao u jako dobrom svetu Đinović. I je opet snažan. Desni kroše mora biti oprezan zato što preko puta ima snažnog boksera koji dobro zna da koristi levu ruku. Jedna greška i može biti kobna. Evo ugla Đinovića. Zlatičanin i Ružić. Mora biti ovde oprezan i biti... Evo da, mora ruke držati gore, nikako da odvoji ruke od brade. Ovde ima udaraca snažni sa jedne i sa druge strane. Sada je Đinović primio jedan desni kroše. Mislim, zadao desni aperkat u pleksus. Mislim da je ovo najbolja borba do sada. Odlična je borba, da. Sam mislim. Najžešća. Najžešća za trofeje, odlična. Međutim, šta sam teo da kažem, težak je ovo krvav rad i krvav boks. To da. Predstavnik Crne Gore predstavlja. Ipak je to, treba boksati još dugo, dugo. Može da bude pogodno. Mnogo je jak, dečko je jak. Da, ali mladost trpi sve. Naravno, ali će se to odrazi kasnije. Tako je. Evo ga i Duško Bastrak, predsednik Kickbox Saveza Srbije. Zaista, izvanredna borba. Izvanredna borba. To je mnogo dobri udaraca, mnogo dobri eskivaža. Mislim da će treća runda da reši sad ove. Mislim, uopšte nije bitno ko je bio bolji. To da. Pravo da kada nisam ni gledao baš to koliko, zato što je dobra borba. Tako, mi ne gledamo sa te strane, mi ovaj, do duše gledamo, mi to prenosimo, svejedno, analiziramo, pričamo, da. Ali nismo koncentrisani kao sudije. Ne, zato što je koncentracija bila na svemu onome dobro. Bilo je dobro razmene udaraca, jakih udaraca, baš jakih. Nije to ni malo najbolje. Upravo što sam rekao, teško je boksovati ovako 10 godina. Ipak je to... To da. I to je puno tempa i puno snažni udarac. Šta mislite da sretne još ovakvog isto takvog fajtera kao je? Tako je. A često i sreće. Ovo je tehnička stvar. Često i sreće, pa zato što je nešto slično bilo u njegovoj prethodnoj borbi sa Jermenom. Da. Sa Arturom. Treba vam boksovati 3 meča na nekom turniru. Pa evo, ovo mu je 3. meč. Pa kažem. Sa puno tempa. To je to, to je stvarno... Znate, koliko u godini to boksa i to. Ne, ja sam očekivao da sudija traži borbu, a ona ne prestaje. Pošto je za trenutak prekinuo, valjda nešto... On bi njima trebao, što se tiče sudije, da kaže malo lakše. Ne moguće da je zbog toga. Daj, smirite. Me
meni se ovo ne ide kad on stavi i nije aktivan, kad je pasivan. On mora da radi nekad ovdje. Kada, ok, znači mora iz razloga da se odbrani i da mu vrati. Tako kad primi. Ali ako stoji pasivno, dobro, to je to. Eto, evo sada je primio sad mu... da taj levi kroše, mada je zadao i traži. To je traži u prethodnim borbama. Kad primi udarac, ona traži, evo Dragan Vujković u kadru za trenutak. Totalno je skoncentrisan na borbu. Još nekoliko snažnih udaraca. Da, da, vidi, da. Dečko je hrabar, stvarno to stoji. Ali dosta je pasivno. Imali smo mi ovako, ti znaš dobro, odličio Mirković, ali on je gazio išao ko mašina. On je nešto drugo, on je tu da, taktički, on nije srljao ovako, međutim udarao temeljno i jako i pojedinačno. I primo i vraća i samo ide gazi. Međutim ovdje razmuna i to je to. On sad čeka, ali... Da vidimo, ovo je ozbiljno teška borba. Pa iskreno kažem, ja ne znam ko ovdje pobedi. Eto toliko. Znači, odlično je borba. Evo još 20 sekundi, kraj meča, stvarno. Malo guranje. Pa to je više nedostatak snage, još 10 sekundi jednog i drugog, mnogo udaraca i to smo vidjeli, mnogo udaraca ovdje bilo. I bilo bi još da traje još rundi kraj odlične borbe. Da sačekamo odluku i u stvari ova borba je najviše aplauza pokupilo. To je lako, kad kažem, pošto sam puno putio u tom žiriju, gledaj publiku, prati kad ti oni aplaudiraju. Tako je, to znači da je to to. To ne treba tu biti veliki stručnjak pa kao znati nešto. Stvarno izvanredna borba bila, gdje su stameniti momci, lepo meč, bez mnogo sudijskih uplitanja, nije imao ni razloga, tako da, eto, vidjet ćemo. Winner point, split decision. The winner, red corner, Džinović Tomislav Montenegro. Odlično, odlično je boksu. I eto, dali su pobedu, znači ozbiljan konkurent za trofeja. Artur Garajan Jermenija, bronzana medalja. Davin Karbasko, Bolivija. Bolivija, to su bronzane medalje. Garajan je izgubio od Džinovića. Silver medal. Jednoglasnom odlukom sudija. Silver medal. Aršak Tomasijan, Rusija, Raša. Zlata medalja, gold medal. Tomislav Džinović, Crna Gora. Zlatna medalja. Zlatna medalja i pomoć. Masijan, srebro, zlatna medalja koja je dobro plaćena. Pa i po mom mišljiv sad, on je jedan od glavnih kandidata za sada. Tako je, što se tiče... Ne, malo pre sam se ogradio sam se, pošto uglavnom trofej ide domaćim boksirima, uglavnom. On je jedan od ozbiljnih kandidata za jednu od nagrada. Ima jedinu, ima problem jedan što ja mislim da će tu ovaj naš Memić koji se isto boksuje isti